Ne bi pričala o tome, brate, i smejala se ko luda. Ti si Bibi Habibi. Ja Bibi Habibi. Ti si Bibi Habibi. Bibi Habibi. Bibi Habibi. Kako, za mene si uvatla, jel? S mene se uvatla okolo. Dosta kačavende, dosta drugih nego po masi. Mene si pitao da li sam za seks. O, naravno da li sam pitao, zato što si mi to pribabo. Da mi nisi, ne bi te pitao. Možeš samo da sanjaš. Pa znam, nema veze, možda dođe i moji 5 minuta. Teško. Pa ja se trudim maksimalno. Kao možeš se truditi, samo pazi da me se trudniš. Pa neću da probam. To teško. To teško. Da ne opineš u drugom stanju. Da, Miljana, da misliš da mogu. A Teodora, tu i bebica. Znam, sve je moguće u današnje vreme. Da te čuje, majčice. Pa normalno.